Dobroveče i dobrodošli na preskonferenciju utakmice devetog kola Superligi za žene. Sa nama su ženski rukometni klub Vojvodine i ženski rukometni klub Mladost. Molim vas da ukratko date svoje viđenje današnje utakmice. Najprije igračica gostujuće ekipe Jovana Ćasić. Dobroveče svima. Čestitam ekipi Vojvodine na prikazanoj borbi. Trener cijele nedelje je najavljivao da ovo neće biti ni malo lako postovanje, da treba da se dobro pripremimo, odnosno pripremimo svoje glave, gde negde obično kad pogledamo tabelu, pogledamo ekipa Vojvodine 0 bodova, ali stvarno odlično prikazana igra danas, odličan otpor. Mi smo nekako, utakmica je bila dobro pripremljena, ali smo mi sa igračke strane ušli, evo ja prva, lagano u ovu utakmicu i to nam se za malo danas obilo u glavu. Nagrađeno smo na kraju sa 2 boda, ekipa Vojvodine možda čak i nepravedno izlazi bez bodova iz ove utakmice, ali svakako da mislim da će prikazati neko svoje novo lice u drugoj polusezoni, da će napraviti mnoga iznenađenja u drugom delu, što im od srca i želim, i da opstanu u Superligi jer to i zaslužuju. Tabela definitivno nije merilo njihovog stanja i igre. A nama ostaje utakmica protiv Jagodine u sredu, gde bi to trebalo da bude derbi, a ako se saberemo, ispravimo greške i pripremimo glave za tu utakmicu koja nas očekuje. Hvala. Igračica domaće ekipe, Mijeljinović Lan. Samo trenutak. Igračica domaće ekipe, Mijeljinović Lan. Kao prvo da želim čestitam devojkama iz Pazove na pobedi. Ne znam ni šta pametno da kažem, iskreno, dobro smo počeli utakmicu, iako smo imali ove nedelje malo problema i sa bolestima i sa povredama i sa svim, mislim da smo čak i lepo pripremile, lepo smo i trenirale, nije se isplatilo, mislim, celu polusezonu stvarno fino i treniramo i trudimo se i sve i nadam se da će to stvarno nekad doći na naplatu. Ekipa nam je mlada, neiskusna, ali ne znam šta, to je druga polusezona, je naša, mora da bude naša, vratit će nam se i par povređenih igračica, tako da nadam se i mislim da će to sve promeniti. Hvala. Trener gostujuće ekipe. Gostujuće, Trener gostujuće ekipe, Petković Danija. Dobro večer, ali prvo i čestimo igračicama na celoj polusezoni. Stvarno smo dali maksimum. Izvukao sam i iz njih i nadam se da to nije krajnji naš domet, da ćemo u drugom delu još se konsolidovati, dobiti još koju igračicu i napasti taj da ostavimo da uđemo u play-off. Kao što smo na početku nismo ni maštali o tome, ali evo, otvorilo se, tako da nam se ukazala šansa i gledat ćemo da iskoristimo. Posle ovakve pohvala moje igračice prema Vojvodini, ja bih samo dodao stvarno da sad kad došao Nikolić vidi velika promjena, veliki boljitak, ali njima treba, još su mlade, treba im jedna pobjeda. Da bi vidjelo se da to ima smisla što rade i nadam se da će u skorije vreme doći, a da će oni biti još jače i kompaktnije i onda će taj rad se isplatiti. Samo im taj treba taj zamac, kao kad sam ja došao u Pazovu Zimus, gde su bili u katastrofnoj situaciji, jedna pobjeda nas je toliko digla, promenila tok svega, tako da nadam se da će to njima uskoro se desi, ne želim sreće u nastavku. Nama ostaje da radimo, da se spremamo dalje, njima bi poželao sve najbolje u nastavku prvenstva. Hvala. Trener domaće ekipe, Igor Nikolić. Poštovanje, htio bih prvo da čestim ekipi Pazova na pobedi, kolegi i igračici zaista zahvalno sam na kolegnim rečima. Ja bih njima čestito prvenstvo, ne samo na ovoj utakmici, čestito bih na sve ovo što su prikazali u ove polusezone. Zaista mislim da je veliko iznenađenje su napravili, ali za mene nije s obzirom da znam kolegu i njegov način rada i sve to, tako da za mene malo ne zaostaju zaista za svim ovim samo vrhu i želim da uđu u play-off i da budu tamo vrhu i pokažu da im je tu i mesto. Što se tiče naše ekipe, mi smo igrali u, ja kažem, nikad nisam govorio i ni želim da pričam ni sada o tome. Da li smo imali neke problema, falilo mi tu svakako i
rotacija u nekim trenucima, ali ono što je ključno, to je promena, znači povreda igrača. To je jedino je veliki igrač sa kojim imamo 45 minuta i jednostavno tok utakmice se totalno promenio. Znači jednostavno nismo mogli da pariramo iskusnijoj ekipi. Ja se iskreno nadam, verujem u to što je rekao kolega, apsolutno to i mislim, znači da po kvalitetu možemo da pariramo zaista svakoj ekipi, možemo da odigramo, znači sa svima, 3-4 lopte na faule protiv Indije, 3-4 lopte protiv Zvezde, 3-4 non stop, te 3-4 lopte na faule na kraju, ali u suštini to ne menja taj bodovni saldo na kraju, tako da u suštini mi treba da konsolidujemo prvenstveno ne toliko trenažno koliko glave da ispravimo kako treba, jer nas očekuje izuzetno bitnu utakmicu u sredu i moramo vidjeti kako je stanje sa Pačinović, da li će on moći da igra, ako ne, svakako to će biti veliki hendikep za nas, ali mi protiv svake ekipe idemo na pobedu, znači tu nema loše, to nije pitanje. Samo je pitanje, kažem, da u nekom trenutcima, u momentima kad se lomi utakmica, treba da se prelomi. Mi očekujemo da će to biti sigurno bolje kada Lana bude mogla sve rati puno kapaciteta, da može da igra onako kako je ona igra i da pokaže njen kvalitet. Za sada je ovaj ograničena, sad svakako zbog povrede koje je imala. Želju ima, to je činjenica, lepo treniraju, lepo igraju, sve to onako deluje lepo, ali, kažem, ta lepota ne donosi bodove, donosi bodove može iskustvo i neka želja u nekim momentima bitnim i to je ono što otprilike pokazuje i tabela kad treba. Tako da, još jedno, puno sve čestitke zaista ekipu mladosti, očekujemo svakako da budu u play-offu i prijatno večer svima. Hvala, imamo li neke pitanja? Hvala vam na saradnji, želimo puno uspeha. Hvala.